sada vidim dva smo različita svijeta. Fajno, Natalija hoće da upratiš na WC, ajde sad ti prilika. Natalija, možno vi menja pričekat? Stojte, gdje, stojte? Ale ne, studio prisnika mene fata ispod stola za ruku. Ma pusti sad njega, drži se ti Ruskinje. Joj, dragi Joško, pršti onako dva prijeti slonca, sad je sve do mog intelekta. Kako se kaže narskom, ja tebe volim. Hvatile što je dotle došlo. Predošlo, bolan, pa vidi je ko crna u letu, bolan, imaju ove Ruskinje nešto magnetno u sebi. Dobro, kaže se, ja vas ljublju. Ja vas ljublju? A kako se kaže, hajde da pokažem kancelariju. To se kaže, imat hrašo zadnica. Zadnica, napiš mi to, bolan, napiš, evo me strepim ko jasika. Već sada vidim dva smo različita svijeta.